Jeste, braćo, i dobrodošli u moj novi video. Znači, sad sam došao iz teretane i teo sam snimiti jedan kratak video, a to je kako da poboljšate vaš izgled. To je realna tema o kojoj onako svi kao, ono, ovo, ono, nalazimo povremeno na TikToku, a niko zapravo ne priča o tome. Tako da ću vam sad reći tri stvari najbitnije koje možete da uradite da poboljšate vaš izgled i koje sam ja radio da bi došao. Ja ne kažem da sam ja savršen izgled, ali dosta sam poboljšao kad bi uporedio sa recimo 3 godine nazad, tako da za svaku temu ću vam pokazati sliku pre 3 godine nazad i sliku jednu sad da uporedite čisto da shvatate o čemu pričam, tako da idemo u video vraćaj. Znači ima dosta stvari koje ne možete da promenite kod vas, to je struktura kostiju, vilica, grudi, građa, neko je mršav, neko je debeo, visina, ovo ono. Ali ima naravno tri glavne stvari koje možete da promenite i prva stvar je po meni najbitnija. Pokazat ću vam, imaćete ovde gore, ako budem znao kako da ubacim video, moje transformacije tela, znači najbitnija stvar i jedina stvar koju zapravo možete da promenite je vaš izgled, znači vaše telo, da nabacite mišićnu masu, da se onako, da imate kompletan nekako izdefinisan izgled. I samim tim, ne pričam o kardiju i onim vežbama da trčite, da skačete, ono sa tegićem od kilogram, nego pričam o vežbama sa težinama i o kalistenici, da radite sa zapravo ono težinama koje ono, vam pokidaju mišiće, onda ono, ojačate da imate bolji izgled. I samim time, kad budete krenuli da trenirate u teretani ili kalisteniku, će vam se izdefinisati vilica kao što možete vidite, što nas dovodi do sledeće tačke, to je naravno jawline, napravio sam video i opet ću vam staviti link videa ako budem naravno znao da ubacim. I ostavit ću naravno ovde levo i desno sliku da vidite transformaciju moje vilice. Znači, obratite pažnju, lupam kad idete bilo gde, ono u školi, nebitno, ko ima izdefinisanu vilicu, ko ne, i skontat ćete da apsolutno niko nema, na primjer, ovako izdefinisanu vilicu, da ima samo ovako jednu liniju, da nema nikako masti, ovo ono, tako da samim time, ako biste uradili prvi, drugi korak, vi biste ono bili top 5% lupam, u bilo kom eventu na kome se nađete, tako da to su nekako dve najbitnije stvari koje bi ja mogao da pokrijem. Imate naravno video koji može da vam pomogne dosta. Imate video moje dijete, imate video mog treninga valjda. Da, imate mog treninga u vlogovima, imate video najbitnije vežbe za jawline. Znači, to su jedine dve stvari i najbitnije dve stvari. Treća stvar je da se šišate jednom u maksimum 2 nedelje. Znači ja volim da uradim, ja se inače sam sebe šišam, ako vas bude zanimalo mogu da ostavim tutorial kako ja to radim, uopšte nije teško, trebam bukvalno samo mašinica od 3000 i ono do kraja života sami sebe šišate, imate fresh cut svakih nedelju od 2 dana. Ja na primjer sebe šišam svakih nedelju dana, ja volim da uradim skin fade odavde i onda ovde malo gore da ostavim da mi se sklopi onako, da bude ta lepa tranzicija i to mi nekako napravi facu ravnom, bude mi ovako ravno. I zašto sam radio jawline onako, bukvalno imam ravnu facu, a ranije sam imao, ovde mi išlo više, ovde mi je bilo onako šire i onda mi išlo uže. Nisam imao ovako jawline velik, sad sam nabio ove mišiće, jebi ga. Ima se tu tutorial, znači mnogo će vam pomoći to ako biste radili te vežbe za jawline. Tako da, to je najbitnije. Napišite mi u komentarima ako budete hteli da upotrebite ovaj korak koji sam vam sad rekao, da vam pomognem kako da ošijete sami sebe, uopšte nije teško, traje maksimum 40 minuta. I još jedan tip, nemojte da se smijete sad, znači slučajno nemojte da se neko nasmejaće, to je da napravite obrve ravnim. Znači ja imam prirodno ravne obrve, meni su svi govorili zašto čupaš obrve, ja nisam čupao. Ali nekad lupam ovde koju dlaku izvadim čisto da bi delovalo ravnije. Znači, ja prirodno inače imam ovako, ali ako neko nema prirodno ravne obrve, ove moje obrve su jako retke da imate, ali ako nemate, to je bonus tip da nekako samo malo sredite da budu ravne
I onda to može onako dosta da vam sredi izgled. I onda nekako da skonto sa svojim obrama lupam kad slikam ovo ono samo logo. Nekako možete, više dođe do detalja vaše lice i sve to može više se uklopi, tako da, eto, to je bio jedan kratak video o kome realno niko ne govori, a jako je krucijalan, znači, pogotovo muškarci će da se, ono, muškarci su, ono, izgled vam je sve bolji, sa godina vam dolazi, sa godinama vam dolazi izgled, ali ne može to doći ako ne radite na tome, tako da ovo su neki moji savjeti. Ovo sam ja istraživao ono 2-3 godine sigurno, ono, ponekad, nekad ne, ono, nisam ono svaki dan da vidim kako to, nego ono, da leti video, vidim kako drugi govore, ali ovo sam jednako izvukao najbitnije. I eto, to je bilo to što se tiče ovog kratkog videa. Hvala vam svima što ste gledali, ostavite like i subscribe, braćo, a mi se vidimo u sledećem videu, a do tada imate jedan veliki pozdrav. Vidimo se, braćo.